Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim nešto slatko, imam mlevene orahe. Napravit ću jedan predivan starinski recept koji sam sigurna da svi volimo. Ostanite sa mnom i pogledajte. Ovdje imam 200 grama putera, može i margarin. Omekšao je jer je bio na sobnoj temperaturi. Još ćemo sad da mutimo mikser. Mutit ću penasto sa 150 grama šećera. Treba nam 4 jaja, ali ćemo da odvojimo belanca od žumanca, pa ćemo žumanca da stavimo u puter. Ovdje ću da dodam malo koricu limuna. Ovdje dodajem brašno. Trebalo bi 300 grama po receptu, ali vidjet ćemo da li će sve da ode, i jednu kesicu praška za pecivo. I sad mesimo ručno. Sve sam stavila, ako treba dodat ću još, da se lijepo testo odvoji od ruke. Evo, to je sasvim dovoljno brašna, 300 grama. Sad ćemo samo da stavimo na sto vrlo malo brašna i da još malo umesimo. Sad kad sam oblikovala, sad je potrebno da ovako 1/3 testa sklonimo, a u veću polovinu malo rastanjimo i stavimo u zamrzivač na pola sata ili u frižider na sat vremena da se ohladi testo. Stavit ćemo na foliju i što tanje testo bude, pre će da se stegne jer treba testo da se renda. Sad ću da pravim fil. Ovdje ćemo da stavimo 4 belanca i umutit ćemo penasto sa šećerom. Ovdje ima 100 grama. Ovdje dodajem 200 grama mlevenih oraha i 3 kašike džema od kajsije. Sad je najbolje da se meša ručno zbog ovih belanaca i dodajemo postepeno orahe i mešamo. To će nam biti fil. Prvo koristimo veći deo testa. Evo kako se to lepo već izredilo. Treba nam rende i rendamo na ovaj krupniji deo. Ostavimo u pleh malo ulja i brašna. Lijepo rasporedimo. Dimenzija pleha je 30 x 20. Sad je potrebno da stavimo u rernu na 180 stepeni samo 5 minuta da se zapeče prvi sloj. Evo, to je dovoljno, 5 minuta. Sad je potrebno da stavimo fil. Da lijepo to razvučemo podjednako. Jako jedan lijep kolač. Sad stavljamo onaj manji deo testa, isto rendamo na krupno rende. Evo kako sad to treba da izgleda. Sad vraćamo u rernu isto na 180 stepeni još 20 do 25 minuta. Evo, kolač je gotov. Jako lepo miriše. Pravi zimski kolač. Pekla sam ga 30 minuta, da znate, ali sam pokrila folijom čim je dobio zlatno-žutu boju. Sad je potrebno malo prah šećera, jer uopšte nije toliko sladak. Pa ćemo da isečemo na kocke. Stvarno prelepo izgleda, jako je ukusan i lep kolač.
Evo, sad možete da vidite presek ovog kolača. Jako je lep, puno je lepši nego lenja pita, verujte mi. Prelep kolač, kao što možete da vidite, i jako ukusan, kvalitetan, starinski. Ovo prhko testo, ja najviše volim ovakve kolače. Lepo se seku ove kocke, što više stoji, on je sve lepši, tako da sutra bit će još bogatiji i još lepši. Jedan prelep zimski kolač, baš onako bogat, pun oraha. Ovo je zamena kao za lenju pitu, po meni puno lepši, ukusniji, tako da predlažem i vama da probate po ovom receptu. Nadam se da ćete da probate i da mi pišete u komentarima. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.